Gospodin Milovanoviću, ja sam razgovarao sa ovom dečicom. Jer to što ste vi uradili pokazuje vas, vaš način razmišljanja, vašu filozofiju, ali je pokazao da su vam i igrači omogućili da ovako razmišljate večeras. Tako je, to je bila ideja od početka. Kako god se poneli nekim rezultatima od sinoć, morali smo debelo da zapnemo u drugom poluvremenu, da bi omogućili mladim momcima da uđu na tih, boga mi, po 4-5 minuta, ako se ne varam. Ovo je velika... Ma i tokom utakmice? Veliki događaj, da, ali kažem, veliki događaj za njih. Ipak sa 15 godina igrati protiv jednog kluba koji ima dugačku tradiciju u prvoj B ligi Srbije, mislim da je zadovoljstvo i da će ponešeni ponovo onom jutrašnjom akcijom i danom, da ćemo dobiti još mladih koji će videti sebe u ovoj sali. Večeras je bilo i dobro popunjeno i prijatno sam iznenađen. Idu dani, najavljujemo praznike, nadam se da mi ćemo raditi normalno. Imamo 2 dana pauze pa ćemo nastaviti rad, ali bih iskoristio priliku da čestitam predstojeće praznike svim ljubiteljima sporta u Pirotu uz najlepše želje za zdravlje i za uspeh. Neka da Bog. Bog je veliki, sve vidi i zna. Da, Bog gleda sve i ne prašta. Želim da vam čestitam ovaj dan pobednički bio od jutra pa do večeras. Na zdravlje. Samo napred. Hvala puno. Sve najbolje.